Završeno je prvo polovreme, po onome što smo videli, makar po nekoj mojoj oceni, s obzirom da sam video sve utakmice Radničkog, da je prvi 20-25 minuta bilo možda i najbolje izdanje Piroćanaca u ovoj polusezoni. Nešto kasnije su domaći krenuli da izjednače, dali gol iz penala. U loži je Nikola Puvača, ja sam već to postavio na portal. I mene interesuje prvo da vas pozdravim, da vam zaželim dobrodošlicu kada je Pirot u pitanju i naravno želim da se sa vama radujemo uspesima Radničkog. Neću vas opterećivati mnogo čime, samo onim što smo videli u prvom poluvremenu i šta ste videli. Da li ste zadovoljni gde ćete raditi? Hvala vam prvo na dobrodošlici. Što se tiče prvog poluvremena utakmice u Kragujevcu, moj utisak u ekipi našoj Radničkoj iz Pirota, opredelili su se da vrlo su organizovani, opredelili su se za malu defanzivnu orijentaciju i napravili su u prvo poluvreme 4 ili 5 vrlo dobrih kontranapada. Iz jednog takvog napada usledio i korner iz kog ekipa uspela postigne pogodak. Pre 3 dana je sigurno bila isto teška utakmica protiv proplasirane ekipe na tabeli. Imam utisak da je malo ostavilo u fizičkom smislu posledice na ekipu. Dobro, i teren je klizav, težak. Jeste, ima i do toga. Dosta organizovani, mislim da sigurno možemo iz ovog susreta da ostanemo neporaženi, malo volje i želje. Mislim da je taj pogodak nas je digao, šteta što smo primili gol pred sam kraj prvog poluvremena, nezgodan je momenat. Plus iz penala. Naročito nezgodan je momenat, ali verujem da možemo da ostanemo neporaženi u ovom meču. Radnički ima materijal sa kojim ćete se uhvatiti, da tako kažem, u koštac, da pobegnemo iz ovog dela tabele. Moram da se ogledam, ne poznajem dovoljno ekipu, prikupljam poslednjih dana informacije od kad smo u kontaktu sa ljudima iz uprave. Ja duboko verujem u igrače sa kojima radim i ljude kojima sam okrenut. Tako da verujem u te momke i vidjet ćemo narednih par dana ukoliko bude bilo potrebe da se dopuni nekim igračem, prelazni rok traje 10 dana, to ćemo iskoristiti, ali verujem, za mene su najbolji igrači s kojima radim. Upravo tako. Hvala vam lepo i dobrodošao u Pirot. Hvala vama na dobrodošao. Vidimo se. Tako da ćemo.